mora biti srećan spoj kompetencije, stručnosti, znanja, vizija, političkog čula i moraliteta ili savesti. Znači, odgovornost ne podrazumeva onaj zdrav život, ne podrazumeva da se mi umijemo malo, uzmemo dezodorans, jedemo zdravu hranu, nego odgovornost podrazumeva u odnosu na sebe i u odnosu na okruženje. Gospodin Jovičiću, želim sada da vas pitam, kada govorimo o toj našoj saradnji sa svetom, pogotovo sa Evropskom unijom, postoji jedna stvar koja je jako interesantna, a to je da mi pružamo ruku i izgleda malo da tražimo od Evropske unije. Šta je to što mi možemo dati Evropskoj uniji? Evo da se integrišemo u Evropsku uniju. Šta smo mi do sada učinili za civilizaciju, za bolji život? Pa, to je sjajna postavka. Pa evo, u globalnom svetu svaki nacija, pojedinac mora da zna u čemu je izvrstan i po čemu ga vole i cene. Dakle, srpski narod je poznat uz još jedan narod kao najhrabriji narod na svetu, to pokazuju i statistike. A što u biznisu znači sljedeća stvar? Ondašnja Srbija, kad sam ja bio direktor u Minelu, je bila poznata. Ako treba negdje da se izgradi u najkraćem roku neka ogromna fabrika i objekat, pozivaju se firme iz Beograda. Jer ono je nama ostalo kao i naši vojnici na Kolubari i to. Znači velikom brzinom, velikom snalažljivošću, uz vrlo malo resursa mi smo uspevali da se dobacimo. Znači da smo snalažljiv narod. Znači snalažljiv narod koji može i dalje da se dobacuje, ne da moli, nego da izvodi radove, da izvozi. Dakle, potpuno je moguće samo da vratimo veru u sebe i moral koji kaže rad, štenja, čestitost da nam bude ključna vrlina. Profesore Božoviću, niti manje zemlje, niti više ljudi koje smo dali civilizaciji za unapređenje. Tu je Pupin, pa Einstein, mislim na Milevu, pa potom Milanković, pa potom Nikola Tesla koji je osvetlio sve, izmislio struju, pa Nobelovci, pa sportisti. Jel se slažete sa mnom? Slažem se i to je pitanje identiteta. To je ono što mi ponekad zaboravljamo. Mi u onome što je zahtjev da budemo takvi kako nas svijet traži i koji nam, ono delo koje nam je testo i koje nismo sami izabrali, u njemu se ne možemo osjećati dobro i slobodno i ne možemo stići do svog identiteta. Šta mi možemo dati sada Evropskoj uniji? Šta ona može očekivati? Mi stalno tražimo nešto, fondove, ovo, ono. Šta je to što mi možemo dati? Pa vidite, ono smo dali u onome što su naši ljudi otišli u svijet, a pritom su kompetentni, u nauci relevantni, u znanjima superiorni. To je ono što smo mi dali u ovoj krizi, a to su oni ljudi što bi mi zaboravili među vremenu. A ovdje da bome imamo gotovo u svim oblastima superiorne ljude, kvalitetne ljude, kompetentne ljude. Ljude koji se pomalo skrivaju od politike u kojoj je jedna politička arena krajnje drastična i čini mi se ne naročito adekvatno u odnosu na same vrednosti. Dakle, imamo sve to, ali valjda moramo imati samopouzdanje i smelosti da to prepoznamo, da imamo percepciju o tome. Nemojmo stalno da tražimo da nam drugi određuje put i putokaz, ajmo sami da doznamo šta je naš put i naš putokaz i što je najbliže onome što su naše svekolike kreativne mogućnosti. Pa eto vidite koliko ima ljudi naših koji su u svetu relevantni, koliko ima naših ljudi ovdje što su značajni, koliko ima naših ljudi što nisu na političkoj sceni, što nisu vidljivi u medijima. Ja nemam taj problem, ali ja mislim da imam puno ljudi koji su negdje zaboravljeni i zapostavljeni. Imamo intelektualni kapital, imamo prirodno bogatstvo, imamo 4,6 miliona plodnih oranica, 1,3 milion šuma i tako dalje. Imamo naravno i reke, imamo i ugalj i tako dalje, što je jako interesantno sve za Evropu, možda u tom pravcu da razmišljamo za buduću emisiju. Poštovani gledalci, ja želim da apelujem na vašu svest. Juče je na Adi Ciganliji otvoren jedan megamarket i tamo smo doživjeli pravi stampedo. Ljudi su pohrlili, kažu da nemaju dinara, a kreću u kupovine. O čemu se rade? Ko smo mi? Da li smo odgovorni i pre svega kakva su naše očekivanja? Razmišljajte do naredne subote, tačno 11 sati na drugom kanalu Radio Televizije Srbije. Vidimo se sa ovom temom šta mi možemo dati Evropi i šta mi integrišemo u Evropu i zašto smo važni za nju. Hvala vam na učešću u emisiji Profil i Profit. Hvala.